Idemo da igra šare, United Voste prati, za uvek verni smo tebi, nikada nećemo stati. Dobar dan, dobrodošli na konferenciju za štampu Fudbalskog kluba Radnik. Nakon odigranih 11 kola u Ling Long Superligi Srbije startuje još jedno srpsko takmičenje, a to je Kup Srbije. Fudbaleri Rada u sredu 21. oktobra od 14.30 časova na svom stadionu u okviru 16. finala dočekuju prvoligaša Kolubaru iz Lazarevca. Svoje očekivanja pred sutrašnji duel izneće nam šef struke gospodin Milanović kao i prvotimac Pavel Radunović. Šef, izvolite. Igramo protiv Kolubare. To je jedna iskusna ekipa koja je jedna od jačih ekipa u prvoj ligi Srbije. Naše ambicije su vezane za dalji prolazak, samo to je igramo takmičarski svaku utakmicu, nema kalkulacije i zbog prvenstva, zbog jednog kontinuiteta u igranju daće šansu trenutno najspremnijim igračima, tako da očekujem da pokažemo dobru igru i da posle ovog dolaska dođemo i do pozitivnog rezultata. Kako je danas igrački kadar, da li ima problema? Ne, svi su zdravi, Božić ima manju pogledu i on se vraća u ekipu, trenira normalno, svi ostali su zdravi. Ima problem Jovanović samo posle utakmice sa Vojvodinom, moguće da ćemo njega malo da odmorimo, ali svi ostali su zdravi. Hvala puno, Pavle, tvoje očekivanja. Spremno smo i motivisani smo za sutrašnji duel. Imao sam prilike da igram protiv Kolubare i jedna čvrsta, spremna ekipa, sada je iskusna, ali opet igramo na Banjici, gde se retko ko lepo provede, tako da su svi u ekipi spremni da daju maksimum. Naravno da će nam fale navijači, naš 12. igrač, ali nadam se da će se situacija uskoro promeniti i da se zajedno radujemo pobeda. Kao predstavni danas iz slačionice, kakva atmosfera između igrača? Svi su dobro raspoloženi i jedva čekaju sutrašnji duel i nadam se da ćemo proći dalje. Hvala puno. Idemo da igrašare, United Voste prati, za uvek verni smo tebi, nikada nećemo stati.